I pozdrav još jednom, dobrodošli u drugi deo. Evo, mi smo ubacili drugi paknu, to je drugu oblogu. I sad on postavlja zatezač te oblogu. Tu ima tri osovinice, dakle, jedan drži jedan deo obloge, drugi deo, drugi kraj obloge i ima jedna glavna osovina koja sve to drži. Dakle, evo vidite, to su te osovinice koje smo jedva iščukali. Znači, to je katastrofa bila. Jedva smo ih iščukali. Treba pogoditi te rukice. Hoće. Kroz ovo lakše ubaciti. Jel ide? Druga. Ide samo što je to. Sporo. Treba jače neki. Neka šipica, ovo mi, taj izbijač je slab. Sad ću da iskoristim priliku da vam pokažem kako to izgleda. Evo vidite drugu oblogu i vidite te osovinice. Evo su dobro. Dobro je što su udari po prstu. Samo zajebao. Show problem je to. Evo vidite, dakle bolje platite nekog majstora da se on muči nego vi sami. Platite Darka i on će da vam to. I on će da se muči umjesto vas. A ne, mi ovdje sami se mučimo. Patimo. Patimo se ko Nemci u Staljingradu. I ovaj ker nas ometa, dosadan, sačuvaj Bože. Laje ko blesa. Morat će da radi neka sačmara. Neće sačmara. Dakle, haos, nema šta. Neće. Pokušavam da uhvatim te neke kadrove da sve lepo vidite, ali verite mi, nije baš malo lako da vidite. A, nije. Aha, evo. Odlično. To je to. Eto. Dakle, ispade da je lakše namestiti nego skinuti. Pa lako. E sad ide ovaj. Da. Da, znači sad ide glavna ta osovina. To lako ide, ne? To valjda. Dalje je moguće. Lakše. Da,
lakše namestiti nego s tim. Evo viš kako steži. Da, evo vidite kako to radi. Nadam se da vidite lepo. Ček malo da približim se. Ajde sve. Ovo se okrene na ovu stranu, tu legne čizmu. Da. Čizmu mu ne da ispadne. Je, to je to. Eto, vidite te tantalove muke. I šta ćemo, prećemo s montiranjem, ne? Da. Čizme. Da. Gde ti ona druga ovna? Druga oblaga. Da, da vidim kako ne ilazi ovde. Da li je dovoljno raširen. Ovde će... Ma da, dobro. Pa ti mu nisi ništa rastegao, tako? Pa valjda nije se skupio. Pa nije, to je ma, to. Ma nije, to je to. Može da pruži. To je to, pa kako kad smo skidali ono prošli put za onaj semal? Ma da, pa mora da ima lufta. Da, da, pa mora lufta duže. Ili na kraju krajeva uzmi to kad se ono ovako pod glavi da se ono... Ne može to, ne? Pa ne može, ono ga skuplja. Da, ono ga skuplja, ne može. A ovo kad se poveže onoga posle... Da, da, onoga. Ovoga. Ništa. Kočnica povuče ovako. Gdje? Ali rašireno je skroz. E, to je to. To je to na mjesto na čizmu. Pa jeste, sad teško je to na mjesto. Pa naravno je teško. Vidite kako izgleda. Doboš. Mnogo teško. Mnogo, neću ovaj god. Ajde. Nismo ga, nismo ga dobro da bacati, nič. Pa mora nešta, tako. Ništa, sljedeća faza je da ga nabacimo pa na šakom. Kad je ono podignuto na ovu visinu, pa onda... Ajde samo da... Mogu ja da držim sad? Da mora. Pa da. Znači ovo ovdje... Ajde! Ne, pogađamo rupu. Ajde. Vrati ga. Vrati. Ne, pogađamo rupu. E, a kako smo ga mi ovo stavili? Čekaj. Kako bude da ne pogađamo rupu svašu? Da, da. Ja vidim. Pa što, ovo spada? Pa bas. Kaži kad može. Pa kako ne može ubaciti? To ne znam, ne pogađamo ruku. I nagnuto je, mora da ide vodorom. Ajde. Opa, pohajlo. Ajde, ajde. Ajde. Možeš jednom rukom da okreneš malo tamo u solinu. To je, ja gledam. Eh, nije još došlo do tamo. Šta je mnogo. Hajde. Prošlo, dobro škroz. Ne! Evo ti. Odmorimo, ha? Nije to krenuo, ni dobro. Nije. A da, neće dalje. A
Ma senti, ma vedi, io ho i mucchi. Neće pakniti. Evo, uzmi ono, kreni sad. Evo, gledajte. Uđe je to, kad smo se najmanje nadali, ne očekivali. Ma nisam pipnuo ovo. To je to. Taman sam mislio da vratimo. Eto, najzad smo ga nabacili nekako. Dakle, teško je, strašno. Pa, treba tri čoveka. Tri, a možda i više. Tri čoveka, a možda i jedna žena. Za kuva kaf. Da, tamo kad sam mislio da ga skinemo, ono, uđe. A eto. Vi što se mene tiče, slobodno ovo menjajte, sami. Slobodno. Da. Slobodno, vidjeli ste kako je to lako i jednostavno. Lepo. Dakle. Mnogo lakše kod IMT, ono, dobu samo. Da, na IMT samo dobu što će. Nema šta da se zapne. Ovo ti je belaj. Pa šta ćemo s onom drugom, ono ako dođe Bojan jedino da nam pomoći. Pa da. Ili mi možemo da skinemo pa da nam ono pomoći kad se nabacuje. Pa da. Ono može se skine, teško nabaciti. A lakše se skine. Pa smo ga lakše beše skinu. Pa da. Ovo sad mora lepo da se zategne. No, samo ne treba sad pomalo, pa posijemo. Tako. Evo sam ovaj zategu. Evo da stavim onaj bolsan. Za kočnicu da povijem. Ja sam ni ogladnio, ništa mi se ne. A ti si ja. Si se. Pička materna. Ne znam za psuje. Ovdje je ova sa okrugom, ali prvo ću ovdje da... Povežem kočnicu. Tamo kad sam mislio da skinemo, nema šanse, ono prođe. Neočekivano. Ono se raspalo. Onako olveš, poslije mu sve isti. Neverovatno. To što smo namestili čizmu i namestili kvačilo. Na redu ide pravi auspuh.
posle da vratim toč. Da nisam, da nije ovo unutra. Da bi daći što na mjesto samo limone. Možda se skrivilo kad sam dizel. Uskoku, nisu zove? Nisam, 17. 17 je dole. Pa je dole. Ne može stoći, da ti ga tamo na kraju. Beži, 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 sad ima. Pa da, ima nešto da ovo. Moram da se nabasti i beži. Ja sam ga tu stegnu, što ću se naći na da... E, sad može. E, sad može. E, sad može. Ha? Što, nije? Ovdje mora ovo. Možemo se.
šrafi. Granu, ausku. A ovo je namesto. Da. Ne poklapuju se ruku. Kako su bile ove šajbe? Šta je ovo? Svolja se bila šajbe. Ovako? A jedno manje, znači. Samo to je bilo. Da. I ova druga. Kako mi nije legao? Pa kažem ti da nije. Treba je uvijek uvijek da mi legao. Šta se to zna? Nije ušao ovo u kanal. I eto, najzad posao je završen. Muka me za... Muka me je došao kraj. Pa je došao za jednu stranu. Da, za jednu stranu. Nije, muka me je došao kraj. Dakle, evo... sad će Zoran da zavije točak, da namesti. Nije ni to lako. Nije ni to lako, da. Uglavnom, videli ste šta su tantalove muke, ako niste znali, evo sad ste imali priliku da naučite šta su. Gledajte da dobro stegnete ove šrafove od čizme, da vam, jer ako su labavi, onda... Drži malo, moram malo da pustim, vidim. Onda čizma zna da pukne. Dakle, evo, zavili smo auspuh za izduvnu granu, namestili smo ovo malo plehče, namestili smo krag. Još mora da se spusti. Sad ćemo da zavijemo točak polako. To je to. To je to, samo što malo treba rupe da se samo podesi. To je to što se tiče zamjene obloge. Evo vidite, još jednom da vidite na što to liči, na što liče te zamenske. Vidite kako je to sve popucalo i pospadalo. Šta da vam kažem? Ili da se mučite kao mi, ili platite nekog majstora da vam ovo odradi. Ako imate problem. Da, ako imate problem, a imat ćete sigurno. Ako ste stavljali ove zamenske. Ništa, lajkujte video, zapratite kanal. Nadam se da vam će vam biti koristan ovaj video. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav iz Kišnja za Kopače.